9 časova i 29 minuta, slušajući jutarnji program Nedremanje, nadam se da ste jedan od onih koji to redovno čine. Znate da uvek kada ovako malo okasnimo sa gostovanjem, da je priča izuzetno zanimljiva i da smo ako dosta vremena potrošili onom pripremnom razgovoru i da smo imali šta da čujemo. E sad ćemo to sve preneti i vama, sa nama je Mirko Stojanović, direktor javnog preduzeća Ljubičevo. Mirko, dobrodošli. Hvala. Od kad smo mi napravili pauzu, to je prošle godine, mi se nismo videli, od nove godine ovo je naše prvo viđanje, je li tako? I sad ono, eto, koristimo priliku da imamo povod koji takako znaju svi već naši slušalci, ali da prvo pitamo kako je Ljubičevo doživelo ovih posljednjih godinu dana korone, šta se promenilo u organizaciji, koliko je vama teško bilo? Pa, kao i svima. Ni nama ništa nije ni lošije ni bolje nego ostalima. Trudimo se, nismo imali problema sa zaposlenima. Što se tiče korone, malo kod nas je specifično, više smo na otvorenom, tako da nismo imali slučajeva da je neko se razboleo. Jasne. Za sada. A i kažu da konji imaju terapeutsko dejstvo, tako da je moguće i to da ima neke veze. Samo eto, naučnici još nisu otkrili boravak uz konja. Zaista deluje lekovito i što bi se reklo, oplemenjuje, to smo sigurni. E sad, kada je Ljubičevo u pitanju, tu je i onaj sportski aspekt, ne samo zdravstveni, da tako, antistres program boravka uz konje, već se trudite da podignete lestvicu na tom sportskom što bi se reklo programu i aspektu, i tu ste dobili jedan onako baš pravi vetar u leđa, stigao je iz Sjedinjenih Američkih Država, zahvaljujući doktoru Petroviću, ili tako, doktoru veterine. Jeste. Dobili smo pastuva koji je bio neophodan Ljubičevu za dalju reprodukciju, posle Vičenca i Remoza mi nismo imali adekvatnu pastuva da bi uopšte parirali uveženim konjima sa strane. Nadamo se ovim uvozom, poklonom, da ćemo da popravimo trkačke performanse naših konja. Dobro, on ima, što bi se reklo, dobre gene koji su već dokazani tokom njegove trkačke karijere. Evo da iznesemo samo podatak. Opet, obraćamo se, znati sami, više lajcima kada je u pitanju konjički sport, pa se trudimo da budemo što jasniji, ali kada kažemo da je taj konj pre samo 2-3 godine koštao $1.000.000, da je za toliko prodat, onda zaista govorimo o, što bi se reklo, Ronaldu među ovoj pastuvi. Pa on je imao potencijala i 2018. godine nisu sigurno ljudi tako procenili da on vredi $1.000.000 bez razloga. Tako je. Sigurno je pokazao i pokazuje svoje kvalitete u tri trke trčao i plasirao se, jednu pobedio, dve plasirao, nažalost posle se povredio i automatski kao kod svakog sportiste posle povrede pada. Koliko god Messi bili, vi imate problem, međutim to znanje i genetske predispozicije ostaju, tako da je sad ideja da se one prenesu na nova pokoljenja ovde u Ljubičevu. Koliko je to realno, kolike su to šanse, naravno ništa nikome niko ne garantuje, ali ta njegova genetika ipak može da izvodi nekog budućeg šampiona. Pa evo, na primjer, samo podatak da je njegov brat po ocu dobitnik triple krune američke 2018. godine. U IKA, tako? Da, brat po ocu, znači od Skadadija je dobitnik triple krune, Dastafa je dobitnik, to je, znači, kod nas je teško dobiti, a u Americi prosto nemoguće. Dobro, da, ali znači, to neko ždrebe koje dođe od Jela, njegov Vujka je taj koji je onako mega šampion, a eto, vreme pred nama će pokazati, to je negde sad u planu, tako da... Da, on je već krenuo u korišćenje, već ima nekoliko
ko bilo očekujemo sledeće godine, prije u ovo vreme da počne. To se tako kaže, korišćenje. Da, pa dobro, eksploatacija, korišćenje. Jasno, već. Da, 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 jasno je svima o čemu se radi, ali ovaj, tu se ne završavaju aktivnosti u Ljubičevu. Ja sam malo pre pohvalio ovaj, ekipu koja radi ovaj, predstavljanje Ljubičeva na društvenim mrežama, zaista onako ekspeditivno i lepo sve to izgleda. I onda, tražeći ovaj, podatke o Jelu, pre njega, odnosno posle te objave, ima onako dosta nekih objava gde se prikazuju konji koji, sad tu postoje neki podaci, ovaj, nešto je na francuskom, ne bih sad baš njega, Zumbul, na primer, pa imamo ovaj, Fenix, pa Maraš, onako slika konja i jahača, o čemu se tu radi, koja je ova lista? Pa, to je trening lista ovaj, konja Ergele Ljubičeva, ovdje imam 17 konja, trenutno u trkačkoj štali, to će ove godine da predstavlja ovaj, naše konje na trkačkim stazama u Srbiji. Ove godine ovaj, na trkačkim stazama pretpostavljam da još uvek sve nije utvrđeno, naravno kao i ni u bilo kojoj drugoj oblasti. Već smo imali tešku godinu kada su trke za nas i Ljubičevske konjičke igre su izgledale ovako kako su ovaj, izgledale. Koji su sada tu planovi? Vi se spremate, pretpostavljam, kao da će sve biti u redu. Mi se spremamo kao da će sve da teče po planu. Zavisi od mera, kako će mere da budu, tako ćemo da se prilagođavamo situaciji. Jasno. Znači, ukoliko bude trka bez publike, takmičit ćemo se i koliko bude sa publikom još i bolje. Da. Ovaj, Ljubičevo, pored tog sportskog aspekta, imaju i onaj turistički aspekt. Ja zaista volim da kažem da ne postoji bolji prostor gde možete popiti, na primjer, kafu ovaj, od Ljubičeva, naročito pogleda koji vam pruža, eto, preko puta vas, konji koji pasu, to, sad je to naravno stalo. Ovaj, međutim, ljudi, koliko čujem, već kreću da po ovom lepom vremenu obilaze ponovo Ljubičeva. Pa ima posetioca, šete i ljudi, nažalost, ne može da radi ovaj, onaj kafić. Kao zbog, i bilo koji drugi. Da. Bilo, čim mere budu se popustile, čim ovaj, se promeni situacija sa koronom, otvorit ćemo kafić, radit će. Ovaj, sve ostalo je normalno. Nema ni organizovanih poseta, da, nema ekskurzija, nema, ali je Ljubičevo otvoreno za pojedinačne posete i šetače, tako da... Da, podsjetit ćemo ovaj, tokom vršenja dužnosti ovaj, prvog čoveka javnog preduzeća Ljubičevo, dosta toga je promenjeno, eto da možda podsjetimo i naše ovaj, slušalce koji sve to sadrža i tamo ima ona teretana na otvorenom, pa tu je onaj avantura park za decu. Trim staza, da li se koriste to? Da, šetališ. Da, koristi se i sve više i više se koristi i trim staze i ovaj... i teretana. To što je sezona, tako da. Avantura park je već ovaj, ustaljeno, tako da funkcioniše to dobro. Ima tu još, napravit ćemo još malo sadržaja, vidjet ćemo što ćemo. Da, ja znam, pričali smo o tome, ali eto, to je sve još uvijek na nekom malo dužem štapu, pa ćemo ovaj, pričati kada se sve to obistim. U svakom slučaju, znam da pazite i na taj aspekt, pored ovog sportskog i aspekt veterine, naravno, koji je tu ovaj, dosta bitan. Ja bih eto samo iskoristio, a jutro sam baš govoreći o tome da nas očekuje nešto topliji period pred nama, eto, podsjetio naše slušalce da Ljubičevo jeste jedno od onih mesta koje može ovako učiniti da napunite ovaj, baterije. Da li su ovaj, konji tu ispred mogli da se vide? Jesu, ovaj, baš ispred su mladi konji koji prošle godine ždrebao da prošle godine, malo su nestašna i ovom prilikom da malo povedemo računa samo ovaj, prilikom prilaska, zato što su to mlade životinje, malo nemirne. Tinejdžeri, puni hormona. Da, dok se malo ne nauči, jer smo i skoro prebacili tu i onda malo dok se ne nauči na ljude i na, već su se naučili, ali malo dok
E da, odlično, odlična stvar, odnosno deo razgovora, nikad to čini mi se nisam pitao, niti ikada bilo nešto reči o tome, ali eto, taj neki kodeks ponašanja koji bi najviše vama odgovarao, kad kažem vama, mislim na ljude koji rade u Ljubičevu, pretpostavljam da ljudi sa različitim idejama dolaze. Zaista, bio sam mnogo puta, nisam nikad video da je neko gađao konje ili tako nešto, ali ovako oko hranjenja, oko prilaska, koji su tu možda neki savjeti? Pa to ima problem. Što ljudi nedovoljno su upućeni kako se konj hrani, znači pa daju šargarepicu malom detetu koji ima malu šakicu, malu ruku, konj ne može da proceni tačno, da napravi razliku, da napravi razliku, pa se desi da gricne, da povreda, samo da se pomalo povede računa oko toga, to nisu živa su bića, jasno, imaju svoju narav, imaju svoj svoje neke neke prohteve i svoje neke ponašanja kao različite, kao i ljudi što nisu svi jednaki, tako i te životinje nisu sve jednake, samo malo se povede računa prilikom prilaska, se desi naprijed padne lopta, ovde tamo, da ne treba ulaziti, se čekati, pozvati neko, da, neko ko će vam, da, koji će ući, biću konje, ne pustiti dete, to se dešavalo, ja sam to vidio, dete ode samo, nikako, znači, ne ulaziti kod konja da se ne bi desilo nešto. Eto, to su praktični savjeti, a sada čini mi se da sve više i više će biti, da mi se trudimo da nemamo tu agresivnih životinja, mislim, može da se desi da bude agresivna, ali kod nas nema agresivna, znači ni jedna da je loše naravi, znači ta ne bi ni bila tu, mislim, sigurno, da je loše naravi. Da li u ovom trenutku funkcioniše ono, kako se to kaže, rekreativno jahanje, odnosno ono jahanje koje... Ne, nažalost, sad, pa nismo zbog korone, da se ne bi okupljali, se ne bi to, jer je puno se dece skupi na jednom malom prostoru. Ali ako se to... ako se popuste, spremni ste naravno za to. Što se tiče ovih incidenata, ja zaista nisam čuo da se neki ozbiljniji desi, opet s druge strane, čini mi se da su konji dosta i umiljati i onaj moment kada priđe čoveku, da, pa da... Nije problem, već su se navikli, ovo su ždrebac, znači, od prošle godine nisu prvih mesec dana nisu se navikli na ljude, sad su se već navikli na ljude, tako da nema problema. Ja mislim da smo ubedili one koji su imali neku dilemu da li treba otići do Ljubičeva ovih dana, čuli ste to i praktične savete, nije ništa teško zapamtiti, samo obratite pažnju kada želite da dete nahrani konja ili da mu eto priđe blizu, rekli smo nikako da se ne prelazi ona ograda, sve ostalo ostaje vama na uživanje, jer zaista video sam 100 puta kada neko priđe onako bojažljivu konju, pa on priđe, pa ga se pomazi, to je onda on je zagarantovan osmeh na lice i veliki doživljaj za svakog, naročito za decu. Mirko, hvala puno na izvornom vremenu, pratit ćemo mi karijeru i pastuva jela, da vidimo kakvi će tu rezultati biti, nadamo se da će uskoro neko da povuče na ujku, da tako kažemo, i na oca, i da opet dobijemo šampiona u nekim trkama koje će se odvijati bez ograničenja kada je publika u pitanju, jer kao i svaki sport i ovaj tek dobije draž kada se čuju povici i ono uzbuđenje sa tribina. Hvala puno na izvorno vreme. Hvala vam. Sa nama je bio Mirko Stojanović, direktor javnog preduzeća Ljubičevo. Čuli ste sve što se sportskog dela tiče, da kucnemo u drvo, sve ide kako treba, a što se tiče i onog turističkog, to je sad već na vama da sami procenite koliko je fantastično Ljubičevo u ovo doba godine. Mi ćemo vas pozdraviti za danas, kada je u pitanju jutarnji program Nedremanje, i ne samo za danas, već za ovu nedelju, pa se vidimo i čujemo u ponedeljak u 7.30.